ovo selo je daleko, daleko bolje i u ovom selu je se dosta uradilo iz grada. Vi ste i sami videli da nema objekat, nema kuća koja nije renovirana ili dosta ima koji su novo sagrađene. Zatim, najveći problem je što nemamo još uvek asfalt do sela. Ali ljudi ipak vole ovo selo, mnogi hoće i da se vrate. Kada bi se napravio taj put, kada bi urađeno. Pokrenute su dosta akcije, dosta je urađeno. Možete da vidite prvo, mi smo crkvu preuredili, pa smo slavili 100 godina postojanja crkve. Evo i sada radimo ogradu crkve, zatim ambulantu u selu isto renoviramo. Česmu smo uradili, renovirali smo i seosko groblje. Onda put koliko možemo mi održavamo. Imamo prodavnicu. Jedan problem je taj što ne može i neće niko da otvori da radi u toj prodavnici bez obzira uz pomoć opštine, mi smo je renovirali. A to je zbog toga sigurno što ipak ovi zakoni nalažu da mora da se ima fiskalna kasa, da mora ovo. A ovde je obično stanovništvo je staro i ne možeš danas da nađeš čovjeka koji će da radi na kasi i tako dalje. E sad, koliko ima ljudi koji žive u Pakleštici, ne računajući one koji dolaze iz grada u selo? U Pakleštici trenutno ima koji su non stop i zimi na biračkom spisku. Da, ima 25. Samo? Toliko ih ima. Ali sada vidite da je selo već puno. U toku leta dolaze dosta sa strane, ima dosta iz Vojvodine koji su poreklom odavde, koji vole da dođe ovde. E, to me interesuje. Vi ste iz Pakleštice, pa se onda išli u svet, da tako kažem. Jeste. Reci mi koju reč o sebi prvo. E, ovako je. Ja sam rođen ovde u Pakleštici. U ovoj kući koja je sad renovirana. Jeste, u ovoj kući sam rođen i moji su tu kuću prodali 62. godine. A onda, 95. ja tu kuću kupujem ponovo od tih ljudi i renoviram je. I onda prelazim ovde, ovde sam prijavljen sa stalnim boravkom u Pakleštici. Renovirao sam je, uredio i sada veći deo vremena provodim ovde. I planiram kada odem konačno u penziju to da i ja i supruga budemo ovde. A da li radite negde? Pa trenutno ne, čekam penziju. Čekate penziju. Da. Vi ste ovde sa suprugom? Da. Ovo je mali, ovo je unuk, ovo je tako, naslednik. Kako se zoveš? Mihajlo. Mihajlo, bravo. Voliš ti da dođeš u Pakleštici? Da. Jel ti lepo ovde? Šta radiš kad dođeš u Pakleštici? Pa, idem s dekom na jezero. Jel pecaš ribe? Pa da. Kupaš se? Ima društva ovde? Pa da. Ima. Leti ima, inače ovako ne. Dobro, šta, ima dosta Piroćanaca, vi ste rekli, koji žive u Pirotu, a dolaze ovde. Ima li nade da njihovi naslednici, ako oni već ne, da ožive selo? Pa znaš šta, ima, ja mislim da će biti, ako se, recimo, poprave uslovi, prvo... Šta je potrebno? Prvo, pod broj jedan je put, to da se razumemo. Ako se put napravi, sigurno će situacija biti daleko, daleko bolja, jer to je osnovna žila Kucavica, put. E sad, ostale su ta 3 kilometra, videli ste sad kad ste dolazili kakav je. Kad bi se to rešilo, onda bi sigurno bilo daleko bolje. Ovde ljudi sa strane, imamo jednog Mišliju iz Niša, koji je tu isto napravio, ima i drugi. Ali kažem, kad bi se put uredio, onda bi sigurno vratili neki bi počeli neki biznis, možda i turizam. Ima li neko da je pokrenuo biznis neki? Pa ima... Rekli ste da ima jedan čovjek koji čuva veći broj ovaca. Pa ima, ima. Koliko? Jedan ima 70, jedan ima 100 ovaca. A nekada je u Pakleštici, to će se sarim... Pakleštica, vi ste čuto od drugih, Pakleštica imala nekde oko 5000 ovaca. Bravo. Što danas je daleko, daleko manje. O tome ću sa njima. Recite mi, ambulantu ste adaptirali, dolazi lekar? Lekar dolazi svakog četvrtka ovde. I mi smo sad ambulantu preuredili unutra i vodu smo uveli i napravili tako da imaju uslove za rad. Prodavnicu ste rekli da nemate, imate problem. Prodavnicu je uređenu, sve, ali nema... Snimit ćemo je. Crkva je uređena. Da. Škola. Škola nam je u vrlo lošem stanju, u rušenom stanju, to stoji. Pokušali smo sa Svetim Savom, pošto pripada to Pirotu osnovna škola Sveti Sava, da s njima, međutim, sa opštinom smo probali, međutim, do danas ništa ne je urađeno, tako da
bi to jedan u buduće od osnovnih zadataka bi bilo da se ta škola... Suvišno je da vas pitam, đaka nema. Nema. Dece nema. Dugo godina, dece nema. Kad se poslednje dete mlađih rodilo? Mlađih nema. Da, kad ispod se poslednje dete rodilo? Ispod 60 godina nema. Ispod? 60 godina nema. Starosti nema ovde. Sve su preko. Kad se dete poslednji put rodilo ovde? Ne pamtite li? Ne pamti. Brak kad je se nije rodili, stopljeno. Kad je se ovde krstilo i venčalo? Jedino je bilo preprošle godine venčanje ovih starih koji nisu se venčali u crkvi, pa je bilo organizovano i tako. Crkva samo za slave i, samo i nažalost, za to, evo, sada, za sakrame. Za 2. avgust da Svetog Iliju spremamo isto tu. To je vaša slava. Na, pa naša molitva se kolje i tu se sakupimo, tako da spremamo sada to za 2. avgust. Hoće ljudi da se rađaju kad je u pitanju mesna zajednica, mesna kancelarija, da recimo, vi kažete da ste složni. Kakvi su planovi, šta bi još da uradite osim ovog puta? Pa, vodu imate? Vodu imamo. Vaš vodovod? Pazite, naši seljani iz Pakliši su 34. godine uradili vodu. 1934. godine su uradili vodu. I mi smo sada u svakoj kući je voda uvedena. Znači, rekonstruisan je vodovod, sagrađen je nov bazen i tako da problem sa vodom smo rešili. Kako rešavate odvode, kanalizacije? Eto, septičke jame. Septičke jame. Da, nemamo onako... E sad da vas pitam, vi ste čovjek koji ume da misli, vredan, svi vas ovde hvale. Ima li nade za selo, za staroplaninska sela? To je cilj moje priče. Pa, znate šta... I pod kojim uslovima? Imalo šta država bi, i lokalna samuprava treba da uradi? Imalo bi nade... Pre svega država. Ima nade, ali kažem, država mora da uradi radikalne promene da bi se nešto, da bi se ovaj selo obnovilo i da bi ljudi došli na selo, to država, kažemo, inače mi nismo sigurno u mogućnosti. Ako mlad čovek koji je izgubio posao u Pirotu, dobio određene subvencije, organizuje poljoprivredno gazdinstvo, jel mislite da bi mogao, ja sam po ko zna koji put ponavljam isto, priroda, Bog je podario sve ovde. Da. Sve imamo, i vodu, i vazduh, i šumu, sve. To da. Pa ovo je idealno, ovo je za što se tiče stočarstva. Na to mislim, da. Stvarno je priroda dala, Bog je dao. Imamo vode, imamo pašnjake, imamo šume, imamo sve samo... Evo ga jezero. Jezero imamo, imamo i reku, to je retko koje mesto da imamo. Imamo ovde reku Visočicu. To je reka Visočica. Imamo i jezero, tako da... To je reka od koje nastaje... Od koje nastaje ovo jezero. Izvorno. Jeste, i nulta tačka jezera je ovde, baš u selu. Da. Kod mosta. I to bi, samo kažem, treba da se... Da čovjek ima stvarno, koji bi čuvao ovce i zoo, treba da ima subvenciju od države. Država treba da uradi da bi... I mislite da bi hteli? Da bi u tom slučaju bi sigurno ljudi krenuli kada bi država davala i onda bi mnogi se odlučili iz Pirota da dođu ovde i da nastave da rade i da... U Resovcima sam video dobre primere, ljudi se organizovali, sredili kuće. Jeste. I bave se seoskim turizmom. Jeste. Kako je ovde situacija? Isto i ovde bi to, ali kažem, ovde naj... Ima takvi primere ili još uvek nema? Imamo koji su prijavili to, ali kažem, još uvek zbog puta. Put je ipak najbolnija stvar i kad bi put bio napravljen, onda bi sigurno to sve oživelo i bilo bi daleko, daleko bolje.